Dobro jutro, gledate jutarnji program, 3 stepena u Staroj Pazovi i okolini, 11 meteorolozi kažu danas maksimalna dnevna. Pričali smo o Guinnessu, pričali smo o kolu, moj gost je tu, Milan Veselinović, dobro jutro. Dobro jutro. Očekuje nas 4. oktobra Guinness kada je kol u pitanju. Odakle ideja za tako nešto? Jeste, 4. oktobra očekuje se jedna velika i lepa manifestacija. Na ideju smo došli pre par godina, slikajući se za godišnji kalendar u jednom dvorištu. Napravili smo veliki krug sa djecom u narodnoj nošnji i jer ajde rekli da možemo za par godina kada okupimo više kontakata da napravimo veliko kolo koje će ući u Guinnessovu knjigu rekorda. Dobro, da li tako nešto postoji, da li ćemo, mi smo prvi koji ćemo to uraditi ili? Ono saznanje što imam, što smo dobili informacije iz Londona, baš iz njihove organizacije Guinnessova knjiga rekorda, rekli su nam da ima samo u pevanju krug od 1600 ljudi, zvanično nema postavljenog rezultata. A što se tiče igranja, bilo je pokušaja, bilo je i u Makedoniji, bilo je u Kini, u Hrvatskoj i Mađarskoj, ali ništa nije ušlo u Guinnessovu knjigu rekorda. Tako da ćemo mi praktično postaviti rekord. Dobro, treba nam znači od 12 do 15.000 planiramo ljudi da. I to je 6 km. Jeste, planiramo da bukvalno oko jednog dela Novog Sada, Novo naselje, napravimo krug. U pitanju su Futoški put, Bulevar Evrope, Vojvode Stepe, Kneza Miloša. I sad mnogi se pitaju kako ćemo mi to da ozvučemo, kako će učesnici čuti. Planira se oko 40 punktova sa zvučnicima da svi čuju muziku isto vreme. Također isto planiramo da učesnicima pošaljemo snimke i melodije i videozapis, tako reći, varijante koraka koje će stigrati da bi bili svi jednaki. Kakvo je interesovanje KUD-ova? Jeste pozvali ostale KUD-ove? Imala i Pazovčana? Jeste, veliki broj KUD-ova smo pozvali. Može se desiti da smo nekoga izostavili, ali ovim putem, ukoliko neko nije dobio poziv, može slobodno se javi putem sajta velikokolo.org ili na mail velikokolo@gmail.com. Poslaćemo potrebnu dokumentaciju što treba da popune, tako da će biti prijavljeni za ovu manifestaciju. Koja je melodija odabrana, nešto po vašem izboru, kolega? Da, imamo tri igre su predviđene za ovu manifestaciju, to su Veliko bačko kolo, Katanka i Užičko kolo. Tako da će dobiti i melodiju, koliko će tačno trajati, varijante koraka koje će se igrati, tako da imaju vremena do oktobra da uvežbaju. Što iz Guinnessa kažu? Je li imaju neke određene neke zakone koji moraju da se poštuju ili koliko se igra dugo? Ono što su oni nama rekli da imamo dve varijante što se tiče njihovog dolaska i njihove odluke da li ulazimo u Guinnessovu knjigu rekorda. Prva varijanta jeste da oni dođu, da budu na manifestaciji, da kažu odmah da li smo ušli ili ne, što je jedna od boljih varijanta i skupljih. Znači mora da nas bude do 15.000. Jeste, do 15.000. To je cifra koja obara Guinnessa. To tako da postavlja, tako da će biti teže za region i uopšte na celom svetu da se to obori. Vi mi dolazite iz Novog Sada, da mi malo kažete nešto o vašem KUD-u. Naše kulturno-umetničko društvo, to je Veliko kolo, je mlado udruženje. Evo sad ćemo u martu proslaviti 5 godina. Imamo negde oko 800 članova. Od 4 godine pa do 77, tako reći, i školu folklora, narodni orkestar, pevačku grupu, izvođački ansambl, tako da dosta za ovih 5 godina smo uradili i imamo 4 festivala u Novom Sadu u kojoj smo u organizaciji. Ili smo organizatori ili su organizatori. Vi ste direktor i koreograf, koliko ima koreografija, koliko se igraju? Pa do svake godine uradimo minimum jednu koreografiju po grupi, tako da gledamo što više manje djecu da upoznamo sa našom tradicijom i kulturom. Da li dečaci igraju folklor ili klasika, fale? Igraju folklor, ali i fali. I fali. Da. Milane, hvala lepo, još ćemo se mi vidjeti. Znači, 4. oktobra trebalo bi da uđemo u Guinnessovu knjigu rekorda. Hvala lepo što ste bili moji gosti. Kudovi koji su zainteresovani mogu da vam se jave. Jest. I na vašu Facebook stranicu. Jeste, i na Facebook stranicu. Tako da do 4. oktobra imamo vreme, još ćemo se mi vidjeti, doćete i vi kod nas. Tako da ovom prilikom pozivam oni koji se nisu prijavili, nisu dobili poziv, mogu slobodno se obrate na mail velikokolo@gmail.com, dobit će potrebnu dokumentaciju. Da uđemo u Guinness. Tako je. Hvala lepo, hvala, ostanite i dalje sa nama, pogledat ćemo jednu vašu koreografiju, kako se... Igre iz krajišta. Igre. Toliko o Guinnessu, vi ćete naravno za nekoliko minuta biti i na našem radijskom programu. Gledamo koreografiju.